U nedelji Evropske urbane mobilnosti koja traje od 16. do 22. septembra, grad Niš je imao niz akcija. Aktivnosti su obuhvatile privremene mere kao što je informisanje i edukacija građana, ali i trajne. U Prijezdinoj ulici je napravljen kutak za najmlađe, a ispred dečije biblioteke na Sinđelićevom trgu napravljena je bezbedna staza za najmlađe učesnike u saobraćaju. Grad na ovaj način poboljšava biciklističku infrastrukturu jer želi da stimuliše upotrebu bicikla u saobraćaju. Danas je postavljanje još jedne servisne stanice, moram da kažem i da se zahvalim. Jedna servisna stanica je postavljena pre oko mesec dana u jednoj isto akciji koja je urađena zajedno sa gradom Nišom i uz donaciju Wiener Stediša. Takođe smo tada razgovarali kako bi bilo lepo da se još jedna takva servisna stanica nađe. Ta prva je postavljena kod Stop Shopa, verovatno su građani to već videli, a ova druga, evo ovde, se postavlja ispred Delta Planeta, jer smo tako ocenili da je najbezbednije, a i najprometnije su ovde dosta vozi bicikla, kao i kod Stop Shopa prema Niškoj banji. Nedelja urbane mobilnosti koja se obeležava u čitavoj Evropi i traje do 22. septembra iskorišćena je maksimalno u Nišu i svaki dan do poslednjeg je ispunjen prigodnim aktivnostima. Pozivam sve građane da u četvrtak 22. koji je i najznačajniji, da kažemo, dan, obeležimo zajedno svi, tako što mi smo se odlučili da zatvorimo Vožovu, odnosno ulicu Vožda Karađorđa od raskrsnice sa kod suda do raskrsnice kod ureda, ali ne samo da je zatvorimo, nego i da je, kako da kažemo, obezbedili smo različite sadržaje kako bi građanima bilo što bolji boravak tada, bez automobila i uz takve sadržaje, i kao što su sportska udruženja su se dosta odazvala, zatim lutkarsko pozorište sa predstavom, zatim dečija biblioteka sa određenom radionicom i knjigama, zatim Zavod za zaštitu prirode sa svojim knjigama i sa radionicom i niz još istorijski arhiv sa jednom zanimljivom izložbom, tako da će cela ulica biti onako posvećena pešacima i pozivam sve građane da uživamo zajedno. U današnjoj akciji je učestvovao i Savet za bezbednost u saobraćaju grada Niša kroz podelu propagandnog materijala i biciklističkih svetla sa željom da biciklistima, učesnicima u saobraćaju, skrene pažnju na poštovanje određenih pravila.